Tokom rada u bašti i voćnjaku, 40-godišnji Ivan Vasić je pre oko 4 meseca popio nekoliko čašica domaće rakije proizvedene, kako kaže, u Orahovcu. Ni slutio nije da će zbog toga potpuno izgubiti vid. Ispostavilo se da je rakija koju je pio toga dana sadržala 91% metil alkohola. Pomoć je najpre potražio u Domu zdravlja u Gračanici, gde je nakon rutinskog pregleda primio samo infuziju. Vratio sam se kuće, legao sam, sutra dan kad sam ustao, bilo mi je muka i bilo mi je mnogo, kako da kažem, mnogo svetlo mi je bilo, kao da su reflektore ovog sveta uperili u mene. Tako sam se osjećao, kao sunce da je bilo u mene upereno, toliko jaka svetlost bila. Posle jake svetlosti, posle nekih pola sata počnem da gubim vid. I za roku od 2-3 dana potpuno sam izgubio vid. Nakon skoro 3 meseca lečenja u Nišu, gde je, kako kaže, bio u životnoj opasnosti, lečenje je nastavio i u Novom Sadu, ali bez rezultata kad je povratak vida u pitanju. Ivanova porodica pronašla je zatim u Rusiji specijalizovanu očnu kliniku, gde im je rečeno da postoji mogućnost izlečenja. Ivan se danas vratio iz Rusije, gde je obavio prve preglede i intervencije. Bilo je, boga mi, 10 pregleda, sigurno 10 ordinacije, bilo svi različiti pregledi bili. I doktor je rekao da može da se rade, ali da se rade dva manja zahvata. On je prvo planirao veliki zahvat, pa je kao nešto bilo rizično, da mi rade odmah veliku operaciju. Pa je doktor radio dve manje, znači u sredu i petak, za 3 dana dve, na oba oka. A to je metoda ubezgavanja aloplant, neki biološki materijal, tako se to zove. Jedna lekarska intervencija u Rusiji, uključujući i troškove prevoza i smeštaja, Ivana, čija je porodica lošeg materijalnog stanja, košta od 5 do 6.000 evra. S obzirom da se za sada ne zna koliko će ukupno puta morati na lečenje kod ruskih lekara, Ivanovi sugrađani iz Gračanice i okolnih mesta pokrenuli su drugu akciju za prikupljanje sredstava za njegovo lečenje. Pod sloganom "Da nas tata opet vidi", danas je nekoliko lokalnih proizvođača cveća, hrane, kolača, torti i raznih suvenira organizovalo mini bazar gde su prodavali svoje proizvode. On je moj komšija, naš prijatelj, naš sugrađanin. Ja sam razmišljala kako da njemu pomognem. Pozvala sam ove žene koje znam, koje se bave kolačićima, slanišima, rukotvorinama raznoraznim i sve su pristale, što mi je bilo vrlo drago. I tako smo mi organizovali sve ovo. Okupili smo se danas ovde upravo iz tog razloga da pokažemo da smo solidarni i da možemo sa nečim malim da čoveku koji je izgubio vid pomognemo i da učinimo mnogo. Ovo je jako lep gest, došla sam da kupim nešto, da pomognem našem bratu Ivanu. Štandove je danas obišao i gradonačelnik Gračanice Srđan Popović, koji je i proteklih meseci pružao podršku u prikupljanju sredstava za Ivanovo lečenje. Mislim da je ovo veoma lep gest i drago mi je da akcija za Ivana traje, svi se nadamo najboljem. Veoma mi je drago da su naši meštani i dalje solidarni i da jednostavno uvek priskoče kad je potrebna pomoć. Ta solidarnost, pogotovo u ovim vremenima, nam je dosta bitna. Ivan Vasić je za Glas Amerike kazao da se policija Kosova pre par meseci interesovala za njegov slučaj trovanja rakijom i da mu je rečeno da je istraga u toku. Pojedini mediji pisali su da je zbog konzumiranja domaće rakije sumnjivog porekla, prema nezvaničnim tvrdnjama, na centralnom Kosovu pre 4 meseca preminulo 7 osoba. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.